Na prethodnom času pričali smo o obrtnim telima. Na ovom ćemo pričati o specifičnim presecima ravni sa specifičnim obrtnim telima. Kad kažem specifičnim obrtnim telima, mislim pre svega na pravi kružni valjak, na pravu kružnu kupu i na loptu. I krećemo odmah sa presecima ravni i pravog kružnog valjka. Najprečemo pravi kružni valjak preseci sa ravni koje je paralelna ravni, ravnima osnove valjka. U preseku valjka sa ovakvom jednom ravni dobit ćemo krug. Taj krug je definitivno podudaran osnovama valjka. Inače, ovakav presek nazivamo još i paralelni ili poprečni presek. Druga vrsta preseka koja će se pojavljivati u zadacima je, su preseci sa ravni koje su paralelne osi valjka da nacrtamo i njih. Evo jednog takvog preseka, ovakve preseke zvaćemo još i uzdužnim. Stranice, odnosno sami uzdužni preseci, su pravogolnici čije su stranice visina, valjka i tetiva osnove. Da nacrtamo tu osnovu sa strane. Ako smo plavom bojom obeležili centar osnove, a crvenom obeležili tetivu koja je stranica ovog preseka, jasno da se pomoću Pitagorine teoreme mogu povezati poluprečnik osnove, dužina tetive i rastojanje ravni od same ose valjka. Ako sa R označimo poluprečnik osnove valjka sa L dužinu tetive, a sa D rastojanje te tetive ili ravni od ose valjka, iz Pitagorine teoreme imamo da je R na kvadrat jednako D na kvadrat plus L polovina pa na kvadrat. Specijalan slučaj uzdužnog preseka jeste onaj kada ravan sadrži osu valjka. Da nacrtamo i tu sliku. Ovakav presek ćemo zvati osni presek. Osni presek je takođe prvogaonik, a stranice osnog preseka su visina e, valjka i prečnik njegove osnove. I to bi bilo sve što se tiče preseka ravni i pravog kružnog valjka. Prelazimo odmah dalje na preseke prave kružne kupe. Presek prave kružne kupe i ravni koja je paralelna ravni osnove kupe zvaćemo, isto kao i kod valjka, paralelni ili poprečni presek. Paralelni presek ravni i kupe je također krug, ali ovog puta krug koji je manji od kruga koji se nalazi u osnovi kupe. Evo tog presečnog kruga i naravno nekad ćemo u zadacima morati da računamo poluprečnik tog kruga. Poluprečnik se vrlo, ja, las, pardon, vrlo lako i jednostavno dobija primenjujući sličnost trouglova. Sada ćemo te trouglovi nacrtati. I trougao čije su sve stranice crvene boje, i trougao čije jedna stranica plave boje su definitivno pravougli trouglovi. Nacrtaćemo sada ova dva slična trougla sa strane i obeležiti njihove elemente. Katete velikog crvenog trougla su poloprečnik osnove valjka, obeležićemo ga sa r i visina kupe, a ne valjka, čini mi se da sam malo čas spomenuo valjak, kupa je u pitanju i visina kupe, obeležit ćemo je sa veliko H. Plava kateta malog trougla je zapravo poluprečnik preseka, obeležit ćemo ga recimo sa R u indeksu P, dok ćemo ovu posljednju dužinu obeležiti sa D i ona će predstavljati zapravo rastojanje presečne ravni od ravni osnove. I sad, naravno, ako nam je dato rastojanje od ravni osnove, da ćemo koristiti tada taj podatak, to je ovo D, ali nekad nam može biti dato i rastojanje te ravni od vrha kupe, u ovom slučaju to rastojanje je H minus D. Kako glasi sličnost primjenjena na ova dva slična trougla? Pa odnos poluprečnika osnove kupe i visine kupe odgovara odnosu poluprečnika preseka, dakle rp naprema h minus d. Za razliku od valjka ovde nećemo posmatrati presek ravni koja je paralelna osi kupe, jer o tom preseku ćemo učiti nešto kasnije. Zanimaće nas preseci koji sadrže vrh kupe. Ukoliko Ta ravan koja seče kupu sadrži i celu osu kupe, takav presek ćemo nazivati osnim presekom kupe. Da nacrtamo najpre osni presek. Nadam se da je očigledno da je osni presek prave kružne kupe zapravo jednakokraki trougao, čiji su kraci izvodnice kupe, a osnovica je prečnik osnove kupe. Ono što je karakteristično za ovaj presek jeste da visina kupe pripada tom osnom preseku. Naravno, i ovde se elementi kupe mogu povezati Pitagorinom teoremom, ja ću sad samo tu vezu napisati ispod slike. Ako je r poloprečnik osnove, h visina i s izvodnica, tada važi da je r na kvadrat plus h na kvadrat jednako s na kvadrat. Površina ovog dijagonalnog preseka je r puta h. I sad još jedan presek kupe i ravni koja sadrži vrh kupe. Malo će slika biti nezgodnija, ali ću pokušati da je nacrtan što bolje umem. E, ovakav presjek je također jednakokrak i trougao. Opet su e, kraci tog jednakokrakog trougla izvodnice kupe, ali ovog puta osnovica presjeka, osnovica jednakokrakog trougla je zapravo tetiva kruga. Pominjali smo kod valjka vezu između tetive kruga i poluprečnika kruga, to ovde neću raditi. Ono što ću ovde uraditi jeste da napomenem šta je rastojanje centra kruga od ravni preseka. Dakle, ovo je problematična stvar, rastojanje centra kruga, dakle podnožja visine od ravni preseka. Ako zelenom bojom označimo visinu jednakokrakog trougla povučenu iz vrha kupe. A to rastojanje nije dužina ove crvene duži kao što većina pomisli na prvu loptu. To rastojanje je zapravo visina ovog pravouglog trougla povučena iz temena pravog ugla. Samo sada da obeležim nekim markerom taj pravougli trougao recimo zelenim ako posmatramo ovaj pravougli trougao obeležen zelenim markerom rastojanje podnožje podnožja visine od ravni preseka je upravo ova ljubičastom bojom povučena visina na hipotenuzu ovog pravouglog trougla Pokušat ću ovaj pravougli trougao da izvučem i sa strane I nadam se da sa ove slike se sve jasno vidi koje su to crvene, koje zelene, koje ljubičaste duži i da na osnovu elemenata ovog pravouglog trougla nije teško izračunati ovo rastojanje. Preostaju nam još ravni preseci, lopte i to je posljednje što ćemo raditi na ovom času. Presek lopte i ravni je uvek krug. Ukoliko ravan koja seče loptu sadrži centar lopte, tada ćemo taj krug nazvati i veliki krug. Jedan takav veliki krug obeležio sam i zelenim markerom. Poluprečnik velikog kruga naravno jednak je poluprečniku lopte. Međutim nama će biti interesantni i preseci koji se nalaze na nekom rastojanju od centra lopte. Natraćtmo sada odgovarajuću sliku. Namerno sam nacrtao malo veću loptu i sada presecim ovu loptu sa ravni koja ne sadrži centar lopte. Presek će, kao što se danas lutiti, biti krug. Centar tog kruga obeležit ću crvenom bojem. I sada ako sa RP obeležimo poluprečnik preseka, sa R poluprečnik lopte i sa D rastojanje ove ravni od centra lopte, tada iz ovog pravouglog trougla, obeleženog plavim markerom, proizilazi da je r na kvadrat jednako d na kvadrat plus r preseka na kvadrat. Toliko što se moje priče tiče za danas, u nastavku par jednostavnih zadataka iz preseka ova tri tela, a mi se vidimo uskoro. Pozdrav!